Operativni centar John Deere je aplikacija koja informacije sa parcele i informacije sa mašina kombinuje u jedan sistem. Operativni centar vam pomaže da uštedite vreme i izbegnete greške, jer informacije potrebne za rad možete bežično da pošaljete samoj mašini. Nema zastoja u radu zbog konfigurisanja radnih parametara na parceli, ni grešaka usled nesporazuma ili nedostatka informacija. Operativni centar vam pomaže da upravljate svojim mašinskim parkom. Znate kada je posao završen, koliki je prinos u toku žetve i još mnogo toga. Operativni centar vam omogućuje kontrolu i smanjuje telefonske pozive. Na osnovu prikupljenih informacija donosit ćete pametnije odluke. Podaci sa pogonskih i priključnih mašina prikupljaju se u gotovo realnom vremenu, tako da brzo možete videti šta se dešava i preduzeti prave poslovne poteze. Delite podatke dokumentacije sa svojim klijentima. Transparentnost operativnog centra jača odnose sa klijentima i pomaže im da dugoročno poboljšaju svoje poslovanje. Pomoću aplikacije Operativni centar vaše gazdinstvo uvek imate u džepu. Aplikacija se lako koristi i povezuje sa vašim mašinama, parcelama i rukovaocima. Odmah kreirajte besplatan nalog na myjohndeere.com.